Izraženo u dinarima, koliko se duguje još radnicima 1. maja? Ja samo mogu da kažem koliko je, kad je otvoren stečaj, koliko je ukupno dugovanje 1. maja. To je otprilike 2 milijarde. Bilo. Bilo. E sad, kad se to namiri, ovaj deo koji je prodat, ostalo ja sad ne mogu tačno da kažem, ali tu su sad celokupna dugovanja 1. maja. Znači, kad bi se to namirilo sad, kad bi se sad iz toga neko namirio, namirali bi se svi poverioci, ne samo oni koji su upisani, jer su oni upisani samo na još delu hotela stadion. Da. Sve ostale pare bi se delale svim poveriocima, kojih ima mnogo i gde ima mnogo visokih iznosa. Najveći poverilac je Nicović sa svojom firmom, koji ima najveće potraživanje. Tu je fond za razvoj koji isto čudno nije bio obezbedio svoje potraživanje za kredit i verovatno će veći deo sredstava otići kad se to ne miri njima. S tim što i tu postoji još jedna interesantna stvar, a to je da postoji deo novca od zakupa, od ne znam, koji ne znamo koji, ali pretpostavljam da nije mali. Govori se o nekoj sumi od 80 do 100 miliona dinara, koji će verovatno na kraju i taj biti raspodeljen svim poveriocima, tako da ja očekujem da i ovi koji ja zastupam iz te mase uzmu deo sredstava i da će to otprilike da, znači, neće se namiriti svi. Postoji jedno nepisano pravilo da iz tečaja možda se namiri otprilike 5 do 10% potraživanja. Oho. Znači, to je neko nepisano pravilo da iz svakog stečaja 5 do 10% potraživanja se namiruje, sve ostalo otpada. Tako da, pretpostavljam da će i deo od toga uzeti, ne verujem da će, ja to uvek njima kažem, da će celokupno potraživanje biti namireno, ali mislim da je i uspeh da za 1600 ljudi obezbediš namirenje od otprilike 90%. Misliš što je to... Pa kako ne?